Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moj gost večeras je neko ko se nikad ne plaši da kaže šta misli i neko ko vrlo dostojanstveno podnosi kritike na svoj račun. U svakom slučaju jedna vrlo interesantna pojava na glumačkoj, ali rekla bih i na političkoj sceni Srbije, gospodin Rastko Janković, glumac. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje stašao. Evo, ja moram da kažem odmah na početku, vas Stara Pazova vezuje i privatno. Jel tako, vi niste prvi put ovde? Vi često dolazite u ove kraje. Da, svratim. Pa majka živi u Belegišu i onda smo tu nedeljom na ručku i volim ovaj deo. Prosto, ja živim u Zemunu, pa nije daleko i lep deo. I koji dobro funkcioniše, inače, svaku pohvalu. Da, ovde je, ja pretpostavljam da znate kako je situacija, da je nezaposlenost ovde vrlo ovako... Nešto ultra malo, 6% je tako. Investicije, kad prosto ulazite u Staru Pazovu, sve je nekako jasno. Dobro, ima prostora i dobro je za investicije i to treba nastaviti. Podržati svakako. Ne, to je već nekoliko godina, ne sad, već 6-7 godina je tu. Od 2012. zapravo, kada je gospodin Đorđe Radinović ovaj načelio. Tako je, Radinović i on to radi dobro i svi, cela, mislim, koliko znam, opština i ljudi vode računa. Ali dobro, kad postoji zemlja i, mislim, treba je obrađivati, jel, i ulagati. E sad, što sam vas zvala? Da komentarišemo ponašanje opozicije posljednjih nedelja, da ne kažem subota u Srbiji i sve one nemile događaje kojima smo negde bili svedoci. Pratili smo svi šta se dešava. Dakle, ja bih pre nego što krenemo konkretno na priču o protestima jednog dela ljudi i opozicije, da pomenemo tu 2012. godinu. Vi ste u Srpskoj naprednoj stranci, odmah da kažemo to na početku, i član ste glavnog odbora, vi ste u stvari od početka, ali od 2012. negde aktivni. Jeste, zvanično, da, ali ja sam 2011. već početkom, u stvari april 2011. da kažem, i posle sam pesma bila u pitanju, Moj Beograd za Aleksandra Vučića, odnosno za njegovu kandidaturu za gradonačelnika. I posle, to je bio novembar 2011. I posle smo ušli u kampanju predsjedničku i za stranku. Napisao pesmu Samo najbolje idu napred. I uspeli nešto da promenimo u tom trenutku, hvala Bogu. I 10 godina ne menjate stav, to je ovako baš za poštovanje. Da. A pretpostavljam da je bilo poziva i od druge političke opcije. Pa nije, da, nekih drugih političke opcije nije bilo poziva i mislim nema ni potrebe, jasan je moj stav. Nego, odnosno, moje osjećanje u tom trenutku je važno, da nešto nije dobro, nešto ne valja, govorimo o 2010. 11. i 12. i da... Da vidimo kako, ko može i na koji način kroz svoje neko umeće da doprinese promenama, konstruktivnim promenama, što je vrlo važno, što ovi sad u opoziciji nemaju, ali smo, to je energija. Energija, motiv, jak motiv i želja za promenama. I u tome smo uspeli. Nije bilo lako, ali u tom trenutku da. E, naravno, posle vas čeka ozbiljan rad. U svim, da kažem, segmentima ili sektorima i tako dalje. E, onda treba zasukati rukave i raditi. I naravno, tu onda naiđete na po vertikali postavljene ljude odavno. Bilo je dosta pristojnih ljudi koji su prihvatili to i tako dalje. I dosta ljudi se time i ne bavi, odnosno rade loše, ponašaju se i tako da, mislim, svega je bilo. Ali ajde da gledamo svoj konstruktivno. Da, ali Srpska napredna stranka kada je bila opozicija u tim godinama o kojima pričamo, prosto nisu postojali ovakvi ispadi koje pravi sada ekipa na čelu sa Draganom Đilasom i gospodinom Vukom Jeremićem. Dakle, nisu bile nikakva vešala, gađanja RTS-a jajima. Da, nije bilo to. Prosto bili su mitinzi i mirni. Tako je. I mi nismo negde svoje osjećanje ili već demokratsko pravo iznosili na kamionu, nego lepo, gospodski, to se prijavi, jel? Pa je to bilo ispred Narodne skupštine, bilo je na raznim mestima i opet ponavljam, kroz ono što je važno, kroz poruku, pa ta poruka ide kroz govore određenih ljudi,
obraćanje određenih ljudi kroz pesmu, kroz video, spot. I nijedan incident, to je čak i predsjednik Vučić istakao par puta da nijedan incident nije se nije dogodio na jednom mitu. Apsolutno se nije dogodio. I ovaj, ni sada prosto, ni danas se to ne dešava. Ne, naravno, naravno, naravno. Pa nije poenta praviti incidente, nego konstruktivno raditi i ići napred. A ja se sjećam, to je april 2011. Odnosno, pardon, ne, jeste 2011. Ja sam izašao ispod, to je bina postavljena ispred Narodne skupštine. Ponovit ću, kamion nikada nije bio u optici, ne znam šta to znači, ali dobro. Izašao sam i govorio sa stihove Brane Crnčevića. Dve pesme koje sam negde misalno spojio, a samim tim i poslao poruku kroz te dve pesme koje sam govorio svima koji su bili tu, odnosno tu je bilo, rekli su tada, sećam se, 70.000 ljudi, Francuzi, ne znam, naši su rekli 100.000 ljudi, ovi su rekli 50.000 ljudi, tako da. Pa reka i 70, da. Između da kažemo. To su mnogo ljudi. I ono što je važno, što bih podsjetio, kada sam to govorio, ljudi su pažljivo slušali. Kad imate 1.000 ljudi, a kamoli 70.000, samo čujete tišinu i čujete da zaista hoće da čuju kakvu mi to poruku u tom trenutku dajemo. E, to smo mi tada, jel, bili. Vjerojatno najozbiljnija opozicija sa određenim argumentima za promene. Neuporedivo sa ovom program je postao smešnom to opozicijom, odnosno nasilnom. Ali evo, možemo o tome, naravno. Pa ono što meni ovako prvo ovako bode oči, tu je dosta da vaših kolega na tim da, protestima, jeste, što je što kolega, jako jeste, imaju pravo oni da se izjasne na svoj način, to je njihovo pravo. Zbog zato čega? Smo i mi dobri, veliki ili kako god to nazvali, da imaju demokratsko pravo, ali moraju da argumentuju to. Mislim, moraju, bilo bi dobro. Ali kada koristite umetnike u negativne svrhe, to onda potpuno ima drugu konotaciju. Dakle, vi ste ovde bili u potpuno jednoj afirmativnoj priči gde vi nikog niste vređali, nikog niste ugrožavali. A ovde se radi o tome da ovi ljudi prosto kritikuju svakoga ko nije za njih. Dobro, ja bih samo podsjetio da postoji mnogo mojih kolega iz posla, glumaca i filmskih radnika i tako dalje, koji ne idu na te proteste, koji su simpatizeri Srpske napredne stranke. Oni čak, mnogi od njih imaju problem i to i da kažu. Zašto i da ne kažemo da se mladi glumac Miloš Biković zbog toga što se sreo sa predsjednikom Vučićem u Rusiji da pa normalno, ali čekaj, on je dobio orden od predsjednika Putina. Primio ga je naš predsjednik. Pa Biković u tom trenutku radi nešto dobro za našu zemlju, da, konstruktivnost, da, ima film tamo. Da, i da li uopšte normalno ne sresti se sa predsjednikom svoje ne, to, države pa to ne bi bilo normalno. Da, i njega su, ali ne bih o tome, to neka on govori o tome, ali moje naravno, viđenje je da naravno da treba da razgovara razliku s predsjednikom i velika je čast razgovarati i koliko znam, otvorena su mu vrata da radi dalje, jer dobro radi konstruktivno za zemlju. Ja tu ne bih komentarao su dalje, to je apsolutno normalno, niti treba toga da se libi, stidi ili da ima bilo kakav problem. Naravno, poenta priče tih ljudi, to ne bih nazvao ni čestitom opozicijom, nego ne znam kako da ih nazovem uopšte. Ali oni moraju da poštuju ono što je dobro za zemlju. A oni se ne bave tim, oni se bave sobom. Isključivo se bave sobom. I tu imate Đilasa, Jeremića, Boška Obradovića, koji je došao, odakle god da je došao, da nam pravi haos. Čak se i oni ograđuju od njega sad, koliko čitam. Što je isto vrlo zanimljivo. Ali to je njihov problem i njihova stvar. Desio se upad, nasilni upad na Radio Televiziju Srbije. Mi smo to ispratili. Ja sam pratio i N1 televiziju i na Pinku, naravno, gde su gostovali i na svim ostalim, gde god sam mogao da ispratim i video sam da postoji taj problem objektivnosti. Vi imate N1 televiziju koja tvrdi da je objektivna. Ne, oni su sve, samo nisu objektivni. Oni sve rade protiv predsednika, sve rade zaista protiv nas koji učestvujemo u izvršnoj vlasti, a mi radimo konstruktivno.
I onda, barem da budu, da ne budu licemerni, neka budu barem koliko mogu poštene da kažu ne, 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 mi rušimo ovde, pravimo haos i želimo to da napravimo. E onda, barem su pošteni što se toga tiče. Vređa, sve to vređa. Mi imamo onaj izraz, da li se kopčaš na leđima, jel? U žargonu. Pa ne, ne kopčamo se na leđima. Ako vi imate izjavu svih tih ljudi i prenos novinara sa tih televizija, jedan ima ih još verovatno, sad ih otvaraju na sva vrata. Da, to ću posebno da vas pitam. Onda oni govore u mirnom ulazu gde je neko pustio gospodina Obradovića, koji je poslanik u Skupštini. Pa mi smo videli da to nije nikakav mirni ulazak, nego upad. Znači, N1 nije apsolutno objektivna televizija, čak naprotiv, i po onome što, kako izveštavaju i... Ali bitno je da postoje televizije koje su, dakle, servisi Dragana Đilasa i Vuka Jeremića, a kada je, opet ponavljam, Srpska napredna stranka bila u opoziciji, prosto nismo mogli nigde da čujemo bilo kakav izveštaj sa konferencije za novinare. Mogli smo da gostujemo ili događaje. Jeste. Ili sa događaje. Mogli smo da gostujemo na Radio Fokus, mogli smo da gostujemo, ja ne znam... I televizija Kopernikus u tom trenutku bila da... Televizija je bila jedna, ona, Svet Plus ili naš... Svet Plus Info. I u stvari nijedna druga televizija nije bilo. Ja sam gostovao na Pinku, jer ja sam čovjek koji se bavio ovim poslom već dugo godina i oni nisu ni znali tada da spot Moj Beograd bio sa predsednika sadašnjeg. I sad, i u Žikinoj šarenici, jeste. Kod Žike u šarenici sam pustio istu pesmu. Što bi se toliko malo da bi se bilo šta okrenulo, ali eto, barem sam to uspio. Tako da, oni pominju slobodu medija, odnosno da ne postoji, jel? Da je sve diktatura, kako kažu. Pa daleko od toga da je diktatura. Oni mogu apsolutno svuda da se oglašavaju svim televizijama. RTS, nacionalni servis. I da pričaju što hoće. N1. I da govore. Ne, oni ne govore konstruktivno, oni samo vređaju. Mi nikada nismo vređali. Niko, za koga, barem ja da znam. A novinari koji su objektivno izveštavali kada je Srpska napredna stranka bila opozicija, su izbacivani sa događaja. Dakle, nisu mogli ni da prisustvuju. Evo, ja sam bila jedna od tih novinara, pošto se mi dugo znamo i prosto, eto, i vi ste svedok svih tih dešavanja. Kako nisam? Svedok sam vašeg konflikta sa Đilasom, tako i šikaniranje u tom trenutku kada ste postavili pitanje jedno najnormalnije. Pa da, to se zove zamena teza, odnosno, vrlo jednostavno, kažem, ne kopčamo se na leđima, niko. Drugo, društvene mreže, sve društvene mreže vam daju prostor da kažete šta mislite. Da su po meni počeli normalno, konstruktivno, da su u Skupštini, ja sam to govorio već, umesto da ruše sve što mogu da ruši, da nas vrate nazad, ne damo da nas vrate, evo ja prvi ne dam, evo zaista ne dam da nas vrate. Oni mesto su nešto konstruktivno, pa toliko stvari je dobrih urađeno. Bez obzira šta su oni sve radili, a radili su strašne stvari, zaista strašne. I prošlo im je. Ali, mesto da kažu nešto konstruktivno, da podrže ono što je dobro, pa da idemo dalje, odnosno da rastemo, jel? Ne, oni samo, ne znam šta rade. Ne rade ništa u stvari. I sad, izvinjam se, sad dolazimo do onog trenutka koji je vrlo bitan. To su izbori. Oni bi da dođu na vlast, a da nema izbora. Odnosno, oni ne prihvataju izbore koji su po sistemu koji već funkcioniše, jel, dve decenije. E pa dobro, ne morate onda da izađete na izbore, ako nećete. Znači, šta bi oni? Oni bi kao da imaju izbore, a da bude po njihovom, šta? Dobro, predsednik je rekao da će izbori biti nevjerovatni ili, ako ne jun, onda 2020. Znači, nije to sporno, ali imamo situaciju da Đilas odlazi u Vašington ovih dana i priča sa američkim zvaničnicima kako je ovde nemoguća situacija. Dakle, čovek koji je doveo Beograd do bankrota priča kako je nemoguće živjeti u Srbiji. Ovde jeste moguća situacija suštinski. Ovde je moguća situacija,
ali moguća je jer je nemoguća situacija. Razumete, moguća jer je nemoguća. A to znači, vi upadate nacionalni servis, televiziju, sa motornom testerom. To je stvarno morbidno. Pardon, bio je gospodin Jovo Bakić, koga sam ja pratio godinama, intelektualac, vrlo vispren čovek i do tog trenutka sam ga zaista poštovao i razumeo. E sad, na N1, koju ponavljam, počeo sam da pratim, jer moram da pratim i drugu stranu i u redu je, a i odrastao sam na televiziji. On govori kako motorna testera je simbol performansa tih ljudi sa ovim nekim, šta su imali one, nisu kape, nego kako se to zove, već nije važno, maskama, kaže, ali taj čovjek je unio motornu testeru jer je to performans. U ostalom, on čak nije imao ni kabel strujni da uključi. Motorna testera mora u 2019. da ima kabel neki pa da ubaci u šteker i onda da je upali. Sa stilom. Bože me sve čuje. U svakom smislu. Znači, katastrofa. Interesantno. Ali ne, to je neprihvatljivo uopšte. Pa dobro, ali to je... Motorna testera radi na baterije, radi na šta god hoćete. Hoću da kažem koliko je to licemerno, da li to namerno je čovjek izgovorio, čovjek koji je zaista intelektualac. Nešto je sigurno pročitao, zna o nečemu, elokventan, takvu budalaštinu da izgovori. Ja sam, moram sam to da pomenem, ja sam zapanjen. Moram priznati da to nisam čula, evo iznenađena sam sada i pokušavam da pronađem bilo kako umetničku... Da, rekao je kako nema, nisu imali kabel, odnosno taj strujni kabel i čovjek nije mogao, kako smo uopšte bilo ko nas pomislio da je on hteo da upali tu motornu testeru, jer to može, nema gde da je priključi. Čekaj, alo, ko je ovde lud? Mislim... Rekli ste, na društvenim mrežama svako može da priča šta hoće kada govorimo o ljudima iz opozicije, pa i vas nešto napadaju često po društvenim mrežama. I ono što je meni sjajno što vi ne reagujete i što kažete da, ja sam u Srpskoj naprednoj stranci, ako nekom nije jasno, ja mogu i da objasnim u svakom trenutku i ne kritikujete druge kolege, bar ne javno. Ne, kolege nikada nisam kritikovao u tom smislu. Određeni su postali... To je ono što je stvarno redkost. Pokušaj ovog političkog analitičara, ima ih par, koji nešto analizira. Opet na to je N1 televiziji, moram da ponovim. Objektivno je, jel? Fantastično je. Oni, žao mi je, jer ne poznaju materiju. Ja sam u materiji već, eto, 7, 8, 9, 10 godina, kako gledano. Ali na javnoj sceni dugo. Oni ne znaju, malo na javnoj sceni od 13. godine. Ali oni ne znaju... Neki ljudi koji imaju amneziju, pa prosto samo da objasnu. Da, ma nije važno sad. Ali oni ne znaju, tačno je rečeno ono što im govore ovi ljudi koji vode političari, propali političari, koji su zaradili očigledno mnogo i to im nije dovoljno. I onda oni govore njihove rečenice, misli ili kako kažem, ajde rečenice, to je najtačniji izraz. A to je... To ne mogu da ispoštuju. Ako ti imaš svoj stav, iznesi ga, pa makar pogrešio, a nemoj govoriti tuđi. Tako da, što se kolega tiče, ali sad evo da vratim, ja opet ponavljam, imam mnogo njih koji su i simpatizeri Srpske napredne stranke. Nekim je neprijatno da to kažu, jer se oni boje, oni su u strahu, a nemaju razloga da budu u strahu. Evo ja nisam, ja sam... kao što reče, malte ne od početka. Ali govorimo i o onim drugima koji su u drugoj opciji. Imaju pravo. Sa kojima vi također nemate problem. Evo, mi smo se sreli na Niškom festivalu, to smo i danas pre emisije pričali, gde sam ja bila svedok, da ste se vi javili ljudima koji su danas na protestima. Nećemo ime, to neću prosto praviti reklamu glumcima, ali prosto uljudno ste im se javili. I nemate problem. Jeste, tada još nisu bili protesti, ali bez obzira na to, oni su iskazivali... Ali postoje, to se osjećalo u vazduhu. Kontra, mišljenje, mislim kako god da to kažemo. I sad oni vama spočitavaju nekakve reklame, pesme, promospotove. U svakom slučaju, koga god da sam pitao, argumentuj mi o čemu se radi, šta ti ne odgovara, kaži. Da, poprvo to hoću da kažem, zar je to argument? Nisu imali. Ne, nije to argument.
imali su mogućnost da kažu argument, pa da ja eventualno prenesem, jer mi jesmo otvoreni, pa zaista jesmo, kao Srpska napredna stranka, barem i ovaj moj sektor, i za kulturu, i tako dalje, i za dijasporu. Znači, ja sam uvek u varijanti, daj kažite šta mislite da bi bilo dobro predložiti, pa da ja prenesem dalje, pa da svi zajedno razmislimo o tome. Ne, oni samo vređaju, ali ne mogu predavno da vređaju, jel, to je jasno. Onda ja imam dve opcije, ili da svima uđem u neku normalnu komunikaciju ili da ne komuniciram. Ne govorim o mojim kolegama, govorim o svim ljudima. Sad, to su nijanse, prosto svakom se to dešava. Mi smo, evo šta je Srpska napredna stranka pokrenula, na glavnom odboru sam rekao 2014. u Požarevcu da bi bilo dobro da se olakšaju, daje olakšice od 20% u tom trenutku će, odnosno kasnije će biti, kao što radi Bugarska i ostale zemlje, Mađarska i tako dalje, za strane producente koji dolaze i snimaju filmove. To je bilo 2014. I mi, izvinjavam se, 2016. I mi dolazimo u situaciju da ne zarađujemo određen novac koji može da ostane u zemlji, opet sve konstruktivno. I predložim ja to, naravno, i skrenem pažnju, to je rađeno 7 godina već, do tada je rađeno. 7 godina su se ljudi trudili, tada je bila Demokratska stranka na vlasti i ostali, ništa nisu uradili. Ja sam to predložio na glavnom odboru pred svima, to je bilo 500 ljudi, jel? I objasnio da ću to argumentovati predsedniku stranke u iduće nedelje, što sam i uradio, predao mu to, objasnio koliko je to važno, nisu samo sportisti, ambasadori, nego da se kroz film, kroz pozorište, kroz kulturu, pa možemo govorimo i o vajarima, slikarima i tako dalje, i tako dalje, lobira, bori za svoju zemlju, mi smo dužni prema svojim precima da to ispoštujemo, a naravno za buduće generacije. Ne, razumim, hoćete da kažete da se vi bavite svojim poslom. I samo da završim, izvinite. Za razliku od... Jeste, i mi idemo konstruktivno, ne žalimo se. Idemo konstruktivno i imamo rezultate. Šta se desilo? Desilo se to da je sad moguće. Vi imate sad, u ovom trenutku, sad ne znam koliko, ali 2-3 inostrana filma prošle godine, ove godine, pa i pretprošle, pa se to nastavlja. Stanje u kulturi, stanje u kinematografiji potpuno je drugačije nego od onoga što je bilo pre 10 godina. Povećan je budžet. Dakle, bili smo svedoci da su bioskopi odumirali u njihovo vreme, a sada nemate bioskop koji ne radi. Prosto, iako se spočitavalo negde predsjedniku Vučiću u ovom trenutku kako on krivi za to, pa evo šta smo videli, bioskopi rade. Pa nije on kriv za to, niti je kriv za... Znamo ko je kriv, kažem, pre 2012. Ali evo, niko od nas nije krivi, ili smo svi krivi, ali mi smo barem konstruktivno to uradili, to je uvedeno, pravilnik funkcioniše, treba ga doterati. Pozorišta funkcionišu, Muzej savremene umetnosti i Narodni muzej je otvoren. Ja sećam, u kampanji smo 2011-2012 govorili o skelama ispred Narodnog muzeja. Tako je. Muzej savremene umetnosti, nažalost, nismo ni pominjali. Od 2004. Narodni muzej je negde, od 2004. mislim, 2004. otvoren. Skele koje se naplaćuju, ne znam na kom nivou, nedeljnom ili mesečnom. I evo, sada sve funkcioniše. A evo, kažem, i kinematografija, što je jako, jako bitno. I dolaze ljudi sa strane. Jeste, kinematografija, odnosno audio-vizualna umetnost, da, postoji pravilnik, kažem, ali treba ga još doterati. Koliko sam čuo, bit će 25% sad olakšice imate za filmove, pa jeste sad ovo. I za domaće producente. To nije urađeno, što je fantastično, nije urađeno samo za inostrane. I za našeg producenta koji nađe novac, pa postoji za film veliki, postoji za seriju, postoji za dokumentarni i tako dalje. Ali opozicije je Trno oko, Ralf Fiennes, tako da se bave njime. Danima su se bavili čovekom bez ikakvog razloga, ne znam. Zaista, evo ja stvarno ne znam. Opet kažem, oni idu destruktivno, a mi idemo konstruktivno. Šta je to loše što je on dobio neka sredstva da radi film i zašto ne bi imao pravo kao i svi ostali? E, to je posebna priča, to je filmski centar. To je filmski centar Srbije i tu... Sa kojim vi takođe imate veze? Imao sam do prošle godine, do pre skoro godinu dana, bio sam u odboru, upravom odboru, godinu i po do dve, imam tačno koliko sam bio. I problem u tome je bilo, mislim, ima tu više problema i postoji jedna određena grupa ljudi koja dobija sredstva, što je najgore od svega, a i to što dobijaju sredstva, i to je užas, nego što samo oni, nego što prave teme i filmovi su protiv države, protiv zemlje, protiv naroda. Kako god gledali, sad možemo to sad protiv naroda, da me
rekao, dobro, pita, da šta ti to misliš? Naravno. Nešto što radi N1 otprilike, ta, samo što u ovoj drugoj varijanti. Oni baš izazivaju haos. Oni baš izazivaju haos. Ali ne znam, pokušavaju da li ste primetili da predsjednik Vučić odgovara na pitanja novinara sa N1? On uopšte nema taj problem. Za nema nikakav od problem, jeste. Za razliku od gospodina Đilasa koji nije hteo da odgovara televizijama. Neće da gostuje. Oni prosto, predsjednik Vučić je igrao šah i to je dobro. Ja sam napisao na Instagramu i ja igram šah. Evo i ja igram šah. Jer broj ljudi koji bi se skupio i došao da ga zaštiti je veliki. I on je to mudro uradio i svaka mu čast. Jer nije njegov interes bio, nego zaista je gledao interes zemlje, svog naroda i Srbije. I zaista je tako postupio. Zaista je mudro postupio i primirio sve naše članove. Svaki član ima pravo da kaže ja hoću da zaštitim svog prijatelja, svog druga, svog predsednika, da ne govorim. To je tek posebna priča. I ima pravo da dođe. Pročitao sam, ja mislim, danas ili juče u novinama, kako je i ta podrška, to je takva laž, kako je ta podrška bila, pokušaj podrške organizova nekim opet autobusima. Ne, nije. Ne, nije. Ja se čuo sa mnogim ljudima i sa odborima po Srbiji koji su bili, koje smo jedva zaustavili faktički, da ne dođu. A opet ta opozicija, kako god da je nazovem, tih nekoliko ljudi koji to organizuje i u neke svrhe koriste te mlade ljude, a i nema ih mnogo, nešto, 1500, 2, barem u tom trenutku. Dobro, mladima je najlakše manipulisati, oni znaju šta radi. A pa to tek. Oni su vrlo vešti u to. Pa ne, naravno, to je tek posebna priča. Ali kada se budu probudili mladi, onda ne znam sa kime će da prave priče. Ali taj mali broj ljudi, ne znam, je upotrebljen, ne bili, njihov cilj je bio da naprave haos. Ali haos radi haosa, dakle, nema tu ničeg konstruktivnog. Oni imaju taj sporazum sa narodom, kako ga zovu, mi smo to svi imali prilike da vidimo. Oni pripremaju nešto za 13. aprila, tako? 13. 14. aprila. Da, i tu su takve neke stvari potpuno sumanute, ali dobro. 13. aprila su najavili, ne znam šta, rušenje, ne znam čega. Dobro, evo, mi smo tu, mi ćemo doći da branimo. Ono što sam ja još htjela da vas pitam jeste to zašto smete ljudima što se vi pojavljujete na, ne znam, kao gost na premijerama nekih filmova gde su ljudi koji su vaši prijatelji. Dakle, javnost se bavila također par dana temom zašto ste se vi i ministar Đorđević pojavili na premijeri nekog dokumentarnog filma. Ne znam, film Miše Vacića. Miše Vacić je naš drug i moj drug i od početka je bio borio se isto. Zar je moguće da svi time bave? Pa bave su svi svačim. Pa ne, oni će da nađu šta god da im odgovara. To je lep film koji je urađen o njegovom životu, odnosno prvom delu nekom borbe, pa ide dalje, danas će biti drugi deo. Film nije ni prikazan, a o njemu se priča. E, to je fantastično. To je sociološki fenomen. Pa to je budalaština i bezobrazlog. Znači, ne treba uopšte se baviti time. Ali prosto meni je bilo interesantno pričanje o tome ko je sve bio na premijeri i zašto. Pa bio, zašto ministar ne bi mogao dođi na premijeru? Mislim, ne razumem. Vi se prosto svi znate. Vi se svi znate dugo i to su prijateljstva koja traju mnogo pre. Tako je. To je prosto bilo oko. Morali smo se zajedno svi da nešto promenimo i uspeli smo. I sad idemo konstruktivno. Ono što nismo rekli na početku je da ste vi trenutno u upravi, je li tako, ako sam dobro, za dijasporu pri Ministarstvu spoljnih poslova. E sada, šta tu ima novo i šta pripremate? Mi smo i danas, kažem, pred emisiju pričali o tome. Tu ima dosta zanimljivih stvari i uprava jako dobro radi, samo što se, čini mi se, malo medijski eksponira. Trebalo je malo više pričati o tome. A ne znam šta, kažem, evo vam, sloboda medija. Evo, ćemo se vratiti na to, mora. Prošle godine Pula, Srpski kulturni centar u Puli, koji smo otvorili tada, Jasmina Mitrović-Marić kao predstavnica predsednika, predsednik Josipović Hrvatske, i ja ispred tada Kancelarije Vlade Republike Srbije za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu. Otvorili smo kulturni centar, fantastično. Znate, to je zaista prelepo, u Puli. Bilo je raznih nekih komentara, što isto ne treba uzimati u obzir, ali smo došli do tog trenutka da smo nešto konstruktivno uradili, dobar prostor za naše ljude
celom tom delu regiona. Vi imate, ne znam šta se potišu za pula, ali šta je bilo? Prosto zanimalo me šta je to što radi trenutno uprava, dakle, za dijasporu. Ne, dobro, da, zato sam krenuo kao istorijat, nego da ne pretjeram. Znači, nama jeste važno očuvanje jezika i pisma, ili tako? Identitet. To je ono što je najvažnije. I to radim na više načina. Naravno da država pomogne sve naše organizacije koje su u regionu i dijaspori. I sad mogu da kažem, znači, zaista negde do 10.000 knjiga, samo kroz jedan taj, da kažem, dopuna bibliotečkih fondova. Prosto smo to krenuli 2013. godine, sad je dotle došlo mnogo, mnogo više knjige, naravno dato udžbenika, bukvara i tako dalje. Ali ovo je jedan projekat koji je od 2013. koji funkcioniše sa Narodnom bibliotekom Srbije, Udruženjem izdavača i knjižara Srbije, tu je bilo uključeno i Ministarstvo kulture kao jedan njihov predstavnik i Ministarstvo prosvete. I oni su imali predstavnika. Tako da je to nešto što, to su rezultati, ali zaista takvi jesu i to traje. E to je ono kada uspostavite jedan sistem koji ima smisla, možda dođe posle bilo ko pa da to nastavi ako želi, prosto mu omogućite to. Vi ste tu dugo, i to je interesantno, ali i o tome ne govorite, toliko je, kažem, medijski nije toliko zapaženo, ali tu se rade značajne stvari, evo, ja znam, ali mislim da bi trebalo da znaju i gledalci da se malo prosto izađe iz tih okvira, kaže, ministarstva i da se malo više o tome govori u nekom budućem periodu. Pa eto, predlažem napravimo neku emisiju koja će se baviti samo, dakle... Dobro, evo, sad da se vratim opet, ajde, na centar, jel, kulturni centar u Puli, mi smo, prošle godine sam bio, i dođu neki važni ljudi koji podržavaju našu zajednicu. I onda svako od nas je nešto rekao. I u tom trenutku nešto dao, valjda posle RTS, koji je bio predstavnik njihov, predstavnica, snimila je to, posle me zamolila, pošto nešto zvuk nije bilo dobro, da li mogu da kažem. Ja sam rekao ove podatke, znači govorio sam samo ono što smo zaista uradili, što je opipljivo, što vraćam se na ovo pitanje od malo časa, ono što je vidljivo. I sećam se da sam, kad smo se vratili, to je posle bilo u Kulturnom dnevniku, puštena je taj deo, ja sam jedini bio ispred države naše i govorio o rezultatima, o nečemu, šta radi država za naše ljude. Konkretno u tom trenutku, na tom prostoru, zaista nisu pustili ništa. Interesantno, da. Apsolutno ništa. I onda sam, kažem, besan, ogorčen sam bio, jer rezultate koje kroz nas država ima, pa i kroz mnoge, ili tako, pa i kroz nas, ne mogu da se čuju. Pa zašto? Jasno, upravo zato sam i rekla, prosto kao novinar, primećujem to. Čekaj, pa mi imamo problem onda. Mi imamo problem, ne oni. Da, da. Pa naravno, problem treba rešavati od kuće. I imam za kraj samo još jedno pitanje. Već je kraj. Često se, pa evo, ja imam samo još jedno pitanje. Često se za funkcionere, da tako kažem, Srpske napredne stranke, govori kako su, ne znam, milioneri, kako su, osim što pričaju da su članovi Srpske napredne stranke, jel tako, krezavi, jedu sendviče i ostalo, oni imaju mnogo para, što je potpuno ovako u suprotnosti. Čelavi, krezavi i to, jel? Da, ali evo, vi ste odbili mnoge uloge, da negde... Ne, nisam, evo, to ću reći u tri rečenice. Eto, da ti s tim da prosto zaključimo, jer to je stvarno dokaz svega i te privrženosti desetogodišnje. Ja sam čovjek koji može o tome da govori. Ja sam snimio jedan film, to je film Enklava, gde sam igrao italijanskog vojnika i ponosan sam. Mislim da je sjajan film. Bili smo u Moskvi na festivalu kod Nikite Mihalkova i tako dalje. To su lepe priče. Ja sam odbijao i odbio nekoliko projekata i prosto nisam hteo da, što je greška, što je zaista greška, ali tada ne bih imao ni vremena, naročito 2012. 13. 14. 15. da baš da snimam, ali sam morao, osetio sam takvu potrebu jer bi onda rekli, evo ga, on je u Srpskoj naprednoj stranci i sad on snima i tako dalje. E onda sam shvatio da je glupo da se branim i da odbijam, jer će oni reći to radio, ne radio. Tako je. Jel?
I onda sam prosto, išao sam na casting, zaista, i dobio ulogu Ubice mog oca u prvoj sezoni, pre tri godine. Radio seriju Sinđelići, radio kod Radoša Bajića, Selo gori baba se češe, da sam igrao protojereja, Stavrofora, Davida. Ne znam, snimao sam još, to nije ni važno, još nekoliko serija, ali shvatio sam da nema potrebe ja da se branim ili da se nekom pravdam. Ako imate isto tako u Skupštini psihijatra, oni su vrlo traženi danas, onda da taj čovjek može kada završi u Skupštini za to što je plaćen, da ode da se bavi svojom praksom, jel? I potrebni su nam takvi ljudi. Ali dobro, ta skromnost očigledno doprinosi tom mirnom snu. To je ono čemu svi težimo, da kada uveče ostanemo sami, kada legnemo u krevet, da znamo da nas prosto savest ne grize i da smo uradili nešto dobro. Tako je, jeste. To je negde najvažnije. To je negde najvažnije, a još važnije da lobiramo za svoju zemlju i za svoj narod. To je na širem planu. I da predstavimo, da se dičimo našim sportistima, umetnicima, naučnicima, Pupinom, Teslom, mislim da ne nabrajam, pesnicima i tako dalje, i tako dalje, i da to vide stranci. Zato su važni kulturni centri i naše srpske kuće u dijaspori. Naročito u dijaspori, da ljudi vide. Mislim, ja imam toliko toga. Mi imamo Zvuci Srbije u Carnegie Hallu prošlog decembra, pardon, septembra, 26. septembra, i to smo mi organizovali. Država je to pomogla, sufinansirala. Su naši umetnici koji žive u Americi, koji žive u Njujorku, došli su stranci da vide i da čuju. Eto, tako se gradi imidž i tako se čuva narod. I poštovanje prema precima. Meni je samo ostalo za kraj da vam poželim puno sreće u tom radu. I eto, da ostanete takvi kakvi jeste. Mislim da je to najvažnije. Hvala vama, hvala na pozivu i evo, pozdravim celu ekipu. Ode i vaše gledalce, prvi put sam ovde bio i nadam se još nekom priliku. Hvala i vidimo se opet, naravno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.